Bogdan Cvetković rođen je 1988. godine u Jagodini. U štampanoj i elektronskoj periodici objavljivao je pesme, haikue i kratke priče. Laureat je Srpskog pera za 2016. godinu. Bavi se muzikom i vodi svoj poetski blog. Njegova knjiga Terra Incognita objavljena je u 22. kolu edicije Prvenac. Dolazi se tamo gde se nikad ne stiže, verovatno, ali ja se iskreno nadam i verujem u to da ka tome treba stalno ići. U stvari da i ja sam kao čovek, kao pesnik, kao muzičar, kako god, i mi kao društvo u stvari treba stalno da idemo tamo. To je u suštini i ta neka centralna ideja knjige koja je imanentna u stvari samom sadržaju i na kraju se ispostavila kao centralna kroz jednu pesmu koja se ispostavila opet kao noseća u stvari. Kad to je nepoznatoj zemlji, mi se stalno valjda krećemo, ali trebalo bi da budemo malo možda svesniji toga i uporniji ka tome. Moj neki utisak i doživlja iz stvarnosti je taj da ljudi generalno su zatvoreni u stvari u tom nekom svom kavezu, koji je opet izolovan negde tamo i nekako nismo uopšte kadri da spoznamo, da shvatimo u stvari gde su granice tog našeg kaveza i gde je u stvari ta linija ka kojoj uopšte krećemo napred. Ko je naš neprijatelj i zašta se treba uopšte boriti, ka čemu uopšte treba ići? Tako da je to neka, u toj izmaglici imam osjećaj da mi još uvek lutamo, bazamo po mraku gde se još uvek upipavaju te neke iskre svetlosti koje nužno mi treba da gradimo da bismo iznova isijavali s obzirom da smo eto i u tom svičkavom prostoru, pa da iskoristim to kao metaforu. Opipavaš puls da iz grla ne pukne krvotok. Svi pogledi koje nosiš tvoji su, ali nemaš im šta reći. Izgladneli psi promrzlim njuškama osvojili su kišnu noć i ponosno odbili tvoje oglodane kosti. To je pouzdan znak da nisi ni plen, ni zver što iz pomračine ćuti. Teško je
ali moraš je još dublje sakriti. Strpljivo vežbaj ovu opasnu veštinu i kad na izdanku stvarnosti, tragajući za mestom tihim i gluvim, mestom bez ljudi, pronađeš kamen na koji stane čitava tvoja kuća sleđa. Zgrabi ga rukom i čvrsto sebi razbij o glavu. Uobličio sam ih mahnito, u magnovenju. Odnosno, tako sam nekako, na kraju se ispostavilo da je tako najbolje i desilo se to da je taj prvi ciklus malo intimniji, da u drugi se ide u neku malo više društveno angažovanu priču, da bismo u trećem došli do jedne onako malo žustrije, antiratne onako i priče i perspektive u stvari. Tako da u tom smislu ta nepoznata zemlja, terra incognita, u stvari trebalo bi da mapira u stvari te neke ključne tačke koje su za nas kao društvo, kao društvena bića bitne, koje su na neki način nepremostive i koje tako zjape iz silnih prostranstva kao da mi u stvari dugujemo nešto njima. Nisam siguran koliko sam ja uspeo da kažem i nadalje ću se truditi da što jasniji budem u tom smislu. Niko ti neće zaustaviti pad, uništavilo. Te suze u oku oluje što režu toplinu lica, prodiraće još teže i ti ćeš ih skupljati čvrsto u uglovima usana. Jer u tu provaliju preko koje vičemo, iako se ne čujemo, padaju tek rođena deca i plač njihov robi se u muk. Iako se ikad budeš ponovo pitao, zapamti da on do zemlje dugu cigaru pali na ruševinama u plamenu. Oblaci dima skrili su zrake slobode. Sunce nam oči boli. Nema tu ništa novo. Rekli su opet u jutarnjem dnevniku. Negde iza sunca sklupčalo se veče pod obraz nesanice. Mačije oči mesečare po krovovima. Po koja sirena proljuri niz put, ja se trznem i bdim nad praznim ulicama. U nekom snenom stanju stvari i sveta polako, ali sigurno raspada se tvrđava Evropa. Tu smo, nas trojica i ja. Ona je peti element. Ja sam vatra i voda. A ti samo budi uz nas. U tom brehtovskom smislu živimo ta mračna vremena u kojima bezazlena reč je glupa. U tom smislu smatram da umetnost treba da ima jednu angažovanu ulogu i ne samo ulogu, nego da bude aktivna u obrazovanju stvarnosti, u obrazovanju društva, u obrazovanju novih društvenih bića. Nisam sklon ka tome da mislim, kao što je nekad bilo, da su se neki
dobri autori sklanjali da se politički ne pozicioniraju ovako ili onako i da lepa književnost zapravo je ta koja se politički i angažovano ne postavlja u odnosu prema stvarnosti. Borges i Sabato su imali, na primjer, izuzetno jaku diskusiju po tom pitanju, gde su Borgesa, na primjer, svrstavali u tu larpurlartističku stranu, u kojoj, ali je on zapravo duboko u sebi želao da bude na ovoj drugoj strani. Tako da, kroz moje pesničko sazrevanje i kroz generalno moje sazrevanje, ja sam uvek i smatram da je to jedino ispravno, u stvari, želao da budem na ovoj drugoj strani. Zato sam se i odlučio za tako neke malo brutalnije iskorake u smislu izraza, pesničkog izraza i u smislu tog odabira tema, jer je to nešto, u stvari, što je mene zapravo sve vreme okupiralo, tištilo, što mi je stvaralo tu neku teskobu i sa čim je trebalo i sa čim treba i dalje živeti. Još jedan pokret tišine razliva se nad gradom. Uglovi neba sabili se u malo okno prozora, mesečina ispunjava prazne džepove svoda. Treba se brzo skloniti od nadolazećeg svetla, pretvoriti u otkucaje što odzvanjaju duboko u petama svemire. Pre nego što puknu čvorišta na tankoj tromeđi svetova i na glavačke se surva sva arhitektura vremena i prostora. Na kraju smo samo višestruki prestupnici, zaverenički nastrojeni, neizbežno u sprezi sa antidržavnim elementima. Čitava mašinerija pod lavirintom beznađa razbija glupave šifrarnike mašeći predviđanja sledećih poteza. Rovareći po digitalijama elektronskog smoga, ubogih života i svih mračnih mesta kojima se ikad kročilo po tankoj ivici podzemlja. Siroti svet nikad nije razumeo ništa na planu selidbe ka drugim zabitima svemira. Zato se u sve većoj osami vucaramo preko provalije vremena, pravimo se da se ne prepoznajemo, jedni i drugima se ne javljamo i tuđi laktovi više nas ne dotiču. Naša zemlja je terra incognita. U državi koje nema, svi gradovi su isti, sve ulice jednako puste, jednako nadzirane i svi putevi vode pravo kroz razrovane busije. Tamo još sveti cilj obitava u sferi nepojavnog besmisla. To je neka vrsta komunikacije i neka vrsta inspiracije koju sam dobio u tom nekom mimohodu sa tim likovima ili sa njihovim rečima ili delima. Konkretno, da, tu postoji jedna pesma koja je posvećena Radovanu Šarencu Šaretu, koji je takođe u nekom mimohodu uspeo na mene da ostavi jak utisak kao ličnost i kao jedna figura na toj sceni koja je u Kragujevcu tih godina postojala.
Tu je takođe jedna pesma Mići Kolubarcu, koji je meni uspeo da otkrije jednu istorijsku dimenziju Kraljevine Jugoslavije, ratnog i posleratnog perioda, sa kojim sam se igrom slučaja samo upoznao, ali sam imao priliku da se kroz neke kanale bliže upoznam sa njegovom pričom. Takođe jedna pesma zapravo gospodinu Kogitu, ne Žbignjevu Herbertu kao takvom, nego kao polemika sa, odnosno da kažemo neki odgovor na njegovog lika koji je zapravo neki njegov alter ego u stvari kroz čitav taj ciklus pesama o gospodinu Kogitu, gde ja u stvari sam više hteo da skrenem pažnju u stvari na taj kognitivni moment stvaralaštva u tom odnosu sa emotivno neizdrživim. U zoru otkuca i sivila padaju težinom granata. Psi njuše noć, za oblacima tužno lice meseca. Alergičan sam na boju dana, u pet ujutru, mokre jesenje ulice i koja zgažena mačka. Nema ničeg plemenitog, ni nedokučivog, dok te i senka napušta. Opet drugovanje s mrakom, sagoreći ti oklop, godine radioaktivnih samobmana, nedospele obaveze vremena, otrovi podzemlja i mržnja i bes u kontrapunktu svakodnevnih lomova na raskršću nemilosrdnog, samo smo kamperi nebeskog bluza. Te mrvice trošnih vekova obeležile su nam put do budućeg sveta. Tamo je naša nedovršena kuća. U osvit odlaziš ćutanju neizrecivom. Zrak će sagledati svu dubinu tame u srcu. Nebesni putniče, pre ili kasnije, na kraju svi potonu na dno u carstvo mraka. Ako senke već nema, ne traži je iza sebe. To je surova istina koja pruža svoje lepljive prste da i tebe uvuče. O, ne boli istina, putniče. Surovost je tvoj dom. Ali postoji mnogo načina da se poezija predstavi i približi publici. Ovo je jedan od tih, naravno. Sam sam takođe prisustvovao raznim tim eksperimentalnim varijantama koje su meni bile onako impresivnije. Bolje je nekako doživljaj i utisak bio. Pogotovo zato što je današnja poezija i današnje vreme nekako okoštalo u ekranima i imam utisak da je ta tišina koja zjapi sa strane u stvari sve vreme neka buka svemira koja nama ne dopušta da se međusobno čujemo i koja nam ne dopušta da jedni druge razumemo u stvari na pravi način. Zato je možda ta buka sa strane možda više pre nego muzika ili neka, u stvari, doprinos
tom ambijentu u kom, jel te, te reči postoje i u kojoj se u stvari sva ta poezija dešava u nama, a onda i mimo nas. Bio jednom jedan svemir, a onda su ga smrskali. Ti čoveče od zemlje, što ti kičmu uprelo prokletstvo sveta, ako već ne možeš dva put da uđeš u istu reku, potopi veknu hleba u tu vodu, da ti barem zubi ne škripe. Nije tajna to što smo utopiju obezglavljenu prineli kao žrtvu, ali eho bezutešnosti ključa kroz našu poroznu nebulu ravnodušnosti. Moje iskustvo prvenca je još uvek neobjašnjivo, zato što je još uvek u toj fazi doživljaja. Prvenstveno, bio je potreban jedan dug put da bi se došlo do tog prvenca. Taj put, naravno, je bio izuzetno lep, samim tim što nije bio ni tako lak, ali sve to je meni onako izuzetno drago, to je nešto što je mene oblikovalo kao čoveka, pre svega kao, eto da kažem, i stvaraoca. I ne znam, ja sam od uvijek želeo da budem u stvari u tom klubu prvenaca. Pre nego da se to desi ovako i onako, i neopisivo mi je drago što sam zapravo na kraju to i uspeo što se to na kraju i desilo, baš tako kao što sam ja želao, a ne sad da to knjiga bude tek da bi bila knjiga ili tako nešto. Otvorite se, oči, rafali pucaju u vaše kapke. Vatrena noć vam na trepavicama krvari. Vrisak će vam po zidovima prosuti mozak. Bombarderi vam u dupljama probijaju zvučni zid. Krugovi svemira u tačku se skupili u zenice nišane. Metak je ušao u orbitu slobode.